Ajmo ljudi, Gogi, ajmo polako. Evo da pozdravim sve goste, dobro nam došli. Večeras, to jest danas i večeras. Da nam bude lepo da se prevedemo kao i uvek. Srećna slava svim lovcima Svetije Statije. Uz moj orkestar iz Evrope, ali u stvari iz Beograda, tu je naš gorila, naš Mića Živković, Jege, violina, Arsa, naš tehničar. Idemo lagano, nešto ovako da se otvori jedan program, pa ćemo polako poslije za pesmama.